Ono na što sam posebno ponosan i na čemu sam zaista posebno insistirao u prethodnom mandatu i znam da je ono čemu predsednik Srbije daje jaku važnost, to je pitanje obilaznice oko Užica. Naravno, očekivali smo i želi smo da to još brže pokrenemo, ali kada imate neke projekte koji su stari više od 30 godina, vi zaista njih ne možete uopšte da iskoristite. Morali smo da sve isprojektujemo ponovo, da isprojektujemo taj budući fenomenalni most, počeli su već određeni pripremni radovi i ja mislim da će to biti kruna naših infrastrukturnih projekta u ovom gradu i da će taj projekat omogućiti ovom fantastičnom centru da diše, da će izmestiti teretni saobraćaj, to je jako važno. Nema puno gradova u našoj zemlji da su takvu pažnju dobili od strane republičkih organa, tačnije da ste vi izdvojili pare iz republičkog budžeta da izgradite obilaznicu. Mi znamo koliko je Užice važno i uspeli smo to da uradimo. Za nekoliko godina biće nebitno da li je to počelo 6 meseci pre ili kasnije, ko što je danas nebitno da li je autoput Beograd-Niš započet 71. druge ili treće. Ono što je važno da on daje dodatnu vrednost našoj zemlji. Ova obilaznica će zaista biti jako velika vrednost za ovaj grad.